Snage bezbednosti sprečile su diverziju ukrajinskih specijalnih službi na objektu energetske infrastrukture na Krimu, saopštila je Federalna služba bezbednosti Rusije. Sprečena je diverzija koju su planirale ukrajinske specijalne službe na objektu energetske infrastrukture u Republici Krim. Priveden je državljanin Ukrajine, rođen 1978. godine, regrutovan od strane Saveta bezbednosti Ukrajine, navodi se u izveštaju. Dodaje se da su od njega oduzete tri visokoeksplozivne naprave, uputstva za njihovu upotrebu i šema lokacije stubova za prenos struje u jednom od regiona Krima. Prema procenama stručnjaka za energetiku, u slučaju da dalekovodi budu oštećeni, bez struje će ostati više od 5000 potrošača, uključujući i objekte vitalne infrastrukture poluostrva, ističe se u saopštenju. Pokrenuta je istraga.